Dobrodošli ljudi u novi klip na mom kanalu. Danas ćemo igrati igricu pod imenom Clash of Lords. Ovako, sada baš sam dosta upgradeovao svoju bazu. Sada ću širiti ovako ka dole. Sada, što sam tu htio reći, jeste to da sam baš onako dosta, ali baš dosta radio na bazi i sakupljao. I još malo i otvorio sam ovaj i ovaj. Ne, ona je tek 6 i 7. Ali sam otvorio ovaj. Za njega još nemam. Ali ok. Imam ukupno 200. Ovo je nešto novo. Ovo je kao neki klan. Ovdje je ono kao... Pravim vojniki ili tako nešto. Nemam pojma. Ovdje znam da pravim neke svoje ljude, jeli? Znači, nemam pojma ništa. Što se tiče ovoga, šta je ovo replay? Šta je ovo? Ok, kada je ovo napravljeno, ja bih ovo htio da igram. 200 ljudi, ima 200 levela. Znači, jedan čempion mu je 200 levela. Znači, ovo je... prejako. Ovo nisam nigdje ja. Već gledam ove likove, bukvalno ne može da im se skine HP. Kako su oni ovdje završili, nemam pojma. Ali mislim ipak da su... Da, ovaj lik 200. level je napao na kolo i pobjedili su. Okej. Mi idemo jedan na takt. Izašlo je također nešto novo. Sada napadem po dva čempiona. Imam ih 4. Ovako. Onda poruša onaj ovaj zid pa da se fokusiraju na ovog čempiona, njihovog. Okej. Okej, jedan čempion je otišao. Ja ću da izovem čempion jer tako mi je nekako i lakše i eto. Nemam pojma zašto, ali tako mi je lakše i da ih nazivam i sve. I sad dobijem po 5 čestova. Ok, dobio sam dosta stvari. 3 minuta snimamo, nema veze. Inače pada kiša, tako da, ono, prostite, lik mi se rispone, ali ovdje ne znam kako da uđem. Znam ima ovo i onda ja kao imam da napadam nešto. Solo evo. Aha, ovo je PvP. Ok, baš sam prehlađen, boli me grlo i najobično se čujem. Ali dobro, nema veze. Nemam pojma kako ovdje da igram. Onako blage veze nemam kako da igram. Nema. Znači da znam kako igrao bi. E sada... Sakupljao sam ovo jaje i sada mi je na 24. levelu. Malko sam više ovako sakupljao čempione od bitki. Još malo pa će 25. level. I onda ću staviti... ne znam na kojeg lika da stavim, pa sam mislio na njega. Ali neću ni na njega, pa ću staviti na njega. Tako da, onda idemo u battle. Prošli klip sam izbacio, ne znam ni kako ispao. Samo sekund.
Čekaj, morao sam da se pomerim sa mesta. Ajde, napašćemo ovako. Da odmah svi krenu na ovog, na ove čempione, pa će za drugo ovo lako. Okej. Verovatno će dva čempiona da mi odu. Tako ću izvati čempioni. Samo poruše glavnu kuću i posjećemo lako za Kenone. Pošto mi Kenoni uopšte ne predstavlja veliki problem. Okej. Jedan lik je mrtav. To je to, i drugi lik je mrtav. Samo sekund. Okej, i dalje sada sakupljamo za ovo jaje. Upgrade, to i to. I upgrade, ima li još nešto da dodam? Ne, 25. level. I sada ću, sad neću još, ne. Aha, ok, imam jedan gratis. Dobio sam njega, koji mi uopšte ne treba. I odmah ću da ga dodam u ovo jaje. Pa da će mi samo plus 20, što mi nešto i nije, ali ok. Idemo na battle. Koji često igram. Da. Sada kako ću da ga napadnem. Dva čempiona gore, dva dole. Moram ovako. 1, 2, 1, 2. Ja ovako sam morao da napadnem. Jer znam da će ovi ovdje se potuku. Potuku, ok, pobio, kako god. Tu ćemo da skršimo jedan taver i onda će ovi da ruše to tu. Ovdje ćemo da uzmemo ovako. Da bukvalno ako porušimo većinu okoline. Uvijek mi umre ovaj prvi lik, tako da ću njega da upgradeujem. Malo se provukao i baš nešto puno šušti u ovom klipu, ali dobro, pokušam da izvadim najbolji editing iz ovog klipa. Da izvučem glas, sve da izvučem, ali trudim se koliko mogu. To je to. Još ovo ćemo dodati u ovo jaje koje je sad... E, ovo sam mislio da nema ništa, ali sam samo treba ovako da povučem. Okej, oprosti zbog šuštanja. Upgrade. Dosta je 25. level. Nisam valjda... Okej, nisam. Okej. Idemo sa 15. levela na 70. level. Bum. Kako li sad izgleda u lobby, to me interesuje. Okej, 300 nemam, ovo tu imam. Bam. Vidite koliki je. Ne, čekaj. Ovaj lik nije 70. level. Neki bug. Ne može da bude 28. level. Samo sekund. Okay, koji on level bio? On je bio level... A ne, jeste 28. ne 70. Pogriješio sam vrste. Idemo sada malo jače, ali idemo. Bum. Inače ovaj gigantski mortar baš dere. Bukvalno glika kojeg prvog i drugog postavite, njih će najviše da deru. Ili da biju. Baš sam dosta skinuo HP. I ovaj moj win sa samo jednim izgubljenim igračem. Okej. Okay. Samo jače, a manje košta. Bum. Bum.
ili poje i on. I ova dva čempiona će to da završi i to je to. Okej. Sada ću da upgradeujem njega. Upgrade. Ti, ti i ti. 14. level. Bam. Okej, 14. level. Nemam toga, ali imam ovih. Da mu dam. To imam još 32. Za 12 minuta to. Ok, imam dva. Please, neka budu emeraldi. Ovo mi treba. 100. Ok, imam 100 emeralda. Ili kako god im bili. 136. Volio bih igrati PvP. Ali... Nemam pojma što ne mogu. To ne mogu, ali ovo mogu. Da nije. Je li bi ona sad trebala da traži meč? Okej. Okay. Okej, okay, malo sam se zaneo. I oduzela mi je previše od klipa. Ali nema veze, mi se vidimo nekim od narednih klipova. Inače, izbacivaću klip bukvalno onako svakih 15 minuta. Moj kanal će biti preplavljen klipovima. Imaću baš, baš dosta klipova. A vi ćete imati baš, baš dosta igrica da gledate. Tako da, vidimo se u nekim od narednih epizoda. A do tada... Ćao!